Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako kada imamo neku tačku zadatu Dekartovom pravouglom koordinatnom sistemu, kako da tu tačku prebacimo u polarne koordinate. Mi znamo da ova naša tačka M zapravo ima koordinatu Dekartovom pravouglom koordinatnom sistemu x i y. I sad kad bismo mi nacrtali ovako neki sistem i recimo da je ovdje neka tačka A, kako mi dobijemo njenu x i y koordinatu? Pa jednostavno tako što projektujemo tu koordinatu na x, odnosno na y osu. E sad, kako mi možemo da dobijemo polarnu koordinatu te iste tačke? Možemo da dobijemo tako što odmerimo rastojanje od koordinatnog početka i to će nam biti parametar r, odnosno poluprečnik, a zatim nađemo ugao između x ose i ove prave, odnosno vektora, sad kako god posmatramo r. I sad, dakle, imamo formule koje povezuju obične koordinate i polarne koordinate. Prva formula je da je x jednako r kosinus fi, druga je da je y jednako r sinus fi i treća je da je r jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. I bukvalno koristeći se ovim formulama možemo da dobijemo polarne koordinate. Dakle, ovdje je nama tačka mxy, zapravo tačka koren iz 3 minus 1, iz čega zaključujemo da je nama x koren iz 3, a da je y jednako minus 1. Potrebno je nađemo poluprečnik. Poluprečnik će biti koren iz 3 na kvadrat plus u zagradi minus 1 na kvadrat. R će biti jednako koren iz 3 na kvadrat, to je 3, plus minus 1 na kvadrat, to je 1. R će biti jednako koren iz 4, odnosno to će biti jednako 2. E sada kada smo to dobili, potrebno je da vidimo koliki su kosinus fi i sinus ugla fi da bismo dobili koliki je taj ugao fi. Mi sad ove, da kažemo, formule možemo da raspišemo i da napišemo da je kosinus fi jednako x kroz r i da je sinus fi jednako y kroz r. Znači, gledajući te formule, ovdje kosinus fi će nam biti jednako x nam je koren iz 3, r nam je 2, znači kosinus fi je koren iz 3 sa 2, a sinus fi je y kroz r, y je minus 1, a r je 2. I sad postavljamo pitanje koji je to ugao fi, tako da je kosinus od tog ugla fi koren iz 3 sa 2, a da je sinus minus 1 polovina. Znači to će biti ugao od minus pi šestina, odnosno minus 30 stepeni, jer tu imamo, dakle, kosinus koji čitamo na x osi će biti koren iz 3 sa 2, a sinus koji čitamo na y osi će biti minus 1 polovina, dakle dobit ćemo da je ugao fi zapravo minus pi šestine. I sad kad smo dobili ugao i kada smo dobili poluprečnik, znači tu tačku koju imamo koren iz 3 i minus 1, prebacujemo u polarne koordinate. Prva će nam biti koordinata r, a druga fi, znači to će biti umjesto r pišemo 2, a umjesto fi pišemo minus pi šestine i tako smo ovu koordinatu iz Dekartovog koordinatnog sistema prebacili u polarnu koordinatu 2 i minus pi šestine. Toliko za sada, pozdrav!